Alo? Ali ekskluziv, ko je? Idemo Niš! Idemo Podgorica! Provalio si me, sad si me preduhitriović. Kaže, dečko curi, znaš? Ne. Znaš li da si ti A, B, C, D, E, F, G, H, J, K? I kaže mu cura, šta ti to znači? A kaže, dečko, atraktivna, božanstvena, cute, divna, elegantna, fina, glamurozna. Kaže, cura, al, šta, a šta ti to znači, H, J, K? I znaš li to kaže, dečko? Ne znam. Ha, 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 jesi kurac. Idemo Niš! Idemo Niš! Pozdrav ekipi! Ajde uzlog! Katastrofa! A nevjerovatno! Ne znam šta bih vam rekao, halo? Halo, opet! Ko je? Petar iz Podgorice, možda jedan brzi. Ajmo brzi! Upali ljudima, upali Žinovski pauk u kuću, ne? I oni onako očajni pobjegli ispred kuće, ne znaju što će, ne mogu da se vraću, koga da zovu da im pomogne. I zovnuti Supermana, znaš, ono ima super moći, izgazi se njega Superman, ta priča. I upada Superman, nema Supermana 5 minuta, nema 10. Izlazi Superman iz kuće, bježi i dere se, koliki pauk, koliki pauk! Što će oni sad očajni? Sjede na stepenici izbred kuće, ajde brate, zovnemo Spider-mana, on je polu čovjek, polu pauk, popričat će on i ono, izaće on, znaš, nagovorit će njega Spider-man. Ulazi Spider-man u kuću, nema ga 5 minuta, 10, nema ga po ure, izlazi Spider-man, i puni sprint. Ljudi, koliki pauk, koliki pauk! To će oni sad već očajni, ono, ako mu Spider-man nije pomoga, nema nas spas. I ovaj jedan lupi ono čisto bez veze, ajde da probamo da zovnemo Šaka. I zovnu ti oni Šaka i dolazi Šako. Šaka, Šaka pevača, polomen. Pevača, pevača. Dobro. Dolazi ti Šako u kuću, nema Šaka 5 minuta, nema pauka 5 minuta. Dobro. Prođe 10 minuta, po ure uru, izlazi pauk, puni sprint i što mu kaže, što priča. Nema, brate, pojma. Ljudi, koliki seljak! To je to, to je bili. Dobro, nisam. Čekaj, brate. Ništa, ja tebe treba nešto pitam, da te ne pitam posle ovim. Ajde, ajde, ćao. Ajde, ćao. Idemo na reklame, vraćamo se i ulazimo u završnicu. Halo. Halo, Pope, Svetozarevo, olimpijski grad na vezi. Ja, da, vi ste čupali baklju baš. Pa kako, samo sam na to mislio po ceo dan. Pa brate, širom Srbije ovi navijači pale baklje, pa svakako, Srbije je olimpijska zemlja, vidim pa. Ja to, ali... Ej, će pa. Dragan, neće Dragan mimo svog naroda, nikako. Naravno. Ajmo jedan ovako za zagrevanje. Aj. Ovo, mali Ciga dobio bicikl od svojih, ono, po nabavnoj ceni, naravno. I ono, vozi, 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 padne, pa padne, udes veliki, sve se slomi, znači od vrata pa sve dole do karlice, znači razvali se i naravno bolnica, gips, sve od vrata, znači vrat, ruke, trup, ceo, sve u gipsu. Ništa, odvedi ga kući, kad ne lezi vraže mali, sutradan temperatura. Šta da rade Ciga i Ciganka, gledaj kako da mu merimo temperaturu. Kaže, zovi dok, kaže Ciga i Ciganki, zovi, kaže doktora, pitaj. Zove ona, kaže, alo doktor, ovde Ciganka, ona kaže, juče onaj mali što je bio, kaže, što ste ga zagipsirali sve, kaže, dobro, pa kaže, dobio temperaturu, šta sada mu radimo, kaže, kako, dećemo toplomer, a kaže, u tim situacijama, kaže, temperatura se meri analno, aha, dobro, okej, okay. Spusti slušalicu, kaže, pita Ciga, kaže, je li šta je rekao doktor, a kaže, rekao da mu merimo temperaturu analno, a šta ti, kaže, to znači, kaže, bože, nemam pojma, a kaže, zove ga, pita i kaže, da nam to kaže prostim rečima. Zove ona ponovo, alo doktore, kaže, opet ovde ona Ciganka. Kaže, mi smo bre prosti ljudi, kaže, ne znamo mi šta je to analno. A možeš to nekako malo drugačije da nam kažeš. A kaže, ženo, rektalno, rektalno. A, pa što nisi rekao odmah, spusti slušalicu ovde kod Cigi, kaže, šta je rekao doktor? Kaže, pa, rektalno da mu merimo temperaturu. Pa šta ti znači to rektalno? Pa, kaže, nemam pojma. Zove ga, kaže, pitaj ga prostim rečima, kaže, mi smo bre ljudi prosti, kaže, otkud mi znamo sve te njihove termine. Zove Ciganka ponovo, kaže, alo doktore, izvini, kaže, ali mi smo, kaže, toliko prosti, ne znamo mi šta to drugo znači. Možeš ti, kaže, ovako to prostim rečima, kaže, da uzmeš da nam kažeš.
Ama ženo, kaže, uzmi taj toplomer i gurni mu u dupe. Spusti slušalicu, dođe kod cige, pita ciga, šta je rekao doktor, šta misliš, šta mu kaže cinka? Naljutio se. Naljutio se čovjek, da, brate, bravo. Naljutio se čovjek. Brate, pozdrav mi Palom. Yes. Čim ga vidim, pazi. Ljubi, brat, gej te, brat. Halo. Halo. Halo, Luka se zabijela je. Ajmo, zabijelo. Idemo, slušaj. Slušam. Isla majka sa malim retardom. E, molim te, moram samo da ti kažem, to važi za Crnu Goru i za Srbiju. Sa decom se ne šalimo, molim. Ajde, nije u redu, ajde nešto drugo. Retardom, ajde se. Ajmo. Ovo je veliki. Ajmo, Luka, ajde, nema veze. Ajde, Popka, ajde, pričam. Ajde. Slušaj. Slušam. Ovako, idu oni ulicom i veli retard. Majko, vidi krvu na biciklu. I veli majka kao da ga ne razočara sad, kaže kao, vidim sine, vidim. I što mu kaže ovaj mali retard? A veliki retard misliš? Veliki, zim. ne znam. Gdje majko, gdje? Majko, vidi krvu na bicikli. Vidim sine, gdje majko? A brate, molim te, ostani na vezi, ti uzmemo broj kad budemo dolazili tamo ili ćemo po Borisu Jašku da ti pošaljemo nešto, bilo šta, jel ovo, neću ništa te pitam, nisi normalan. Da ti gledaj na puže. Ostani na puže. To, baby, to. Kako si car, ostani na vezi, čao. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vlajko iz Raške. Idemo Raška. Evo ovako, prva bračna noć kod Crnogorca. Kaže sin, tata, kako ću večeras, šta da radim tamo vamo? Kaže mu tata, ne brini sine, bit ću ja pred bratima, pa ti zovi. Dobro. I sin počeo ono, tamo vamo, delje, šta ja znam. U jednom trenutku ono povika, tata, tata. Tata ono iza vrata, što je jadan, što je zbori? Šta mu kaže sina to? Pojma nemam. Kaže tata, dođi da ju pokažeš, ne zna da puši. Ja znaš ti koja mi je na pesma Nimfomonk. A? Nisam čuo. Omiljena pesma Nymphomanki. A ne znam, brate. Ništa, čao, zdravo. Ćao.